Poštovani gledaoci, drage kolege, gledate emisiju Aktuelno na kanalu Radio Televizije Studentski grad. I ovog petka nalazimo se na Markovim klupicama u Studenjaku i odavde realizujemo poslednju emisiju, ali ne brinite samo za ovu sezonu. 12. dana jula govorit ćemo o projektu Possibility, besplatnim sportskim aktivnostima, ali i o prognozi vremena za ovo leto. Biće reći i o smeštaju i ishrani u studentskim domovima, odnosno restoranima. Pripremili smo vam i zanimljivu anketu o tome kako će studenti provesti ovo leto. Budite uz vaš vodič kroz studentski život. Organizacija srpskih studenata u inostranstvu pokrenula je projekat koji nosi naziv Possibility. O kakvom projektu je reč, kome je on namenjen, saznaćemo od Aleksandra Ljubomirovića, on je predsednik organizacije, i od Anđele Janković, ona je asistent u sektoru za marketing i jedan od koordinatora ovog projekta. Zdravo i dobrodošli. Zdravo. Hvala na pozivu. Pre nego što krenemo da govorimo o samom projektu, recite nam nešto više o organizaciji, ko su vaši članovi i čime se bavite? OSIEM, to je organizacija srpskih studenata u inostranstvu, je jedna od najstarijih srpskih studentskih ili omladinskih organizacija. Postoji već 22 godine, osnovane dakle davne 1997. godine od studenata koji su studirali u Velikoj Britaniji i u Severnoj Americi. I oni su nekako hteli pre svega tih 90. godina da se međusobno povežu i da naravno da se sprijatelje i da razmene iskustvo. To je naravno preraslo u jednu još veću priču, tako da danas imamo 21 lokalni ogranak, to je 21 predstavništva po celom svetu, od okeani, znači Australije, preko Azije, Evrope i Severne Amerike. I naši naravno članovi su isključivo studenti, srpski studenti koji studiraju u inostranstvu. Koliko srpskih studenta ima u inostranstvu? ta brojka nažalost varira. Sama organizacija ima oko 10.000 članova, a procenjuje se da u inostranstvu ima oko 40-50.000 srpskih studenata. A gde srpskih studenata ima najviše? Pa najviše ih ima u Austriji, Nemačkoj, Francuskoj, Velikoj Britaniji i Americi i Kanadi. Naravno, a sve više njih ide u neke države koje su sve popularnije, kao na primjer Slovenija, Španija, Švajcarska, čak i Kina, Rusija i tako dalje i tako dalje. A hajde malo više da govorimo sada o projektu Possibility. O čemu je reč? Cilj projekta je da vratimo srpske studente u Srbiju i da im prosto omogućimo lakši povratak na tržište rada u Srbiju. Mi smo projekat pokrenuli pre 2 ili 3 meseca i imamo trenutno oko 25 firmi koje sarađuju sa nama. Firme su iz oblasti marketinga, ljudskih resursa, mašinstva, IT-a, tehnologije, tako da smo faktički obuhvatili što više privrednih grana i nekako omogućili studentima lakši povratak u Srbiju. A koliko je to interesovanje kod studenata što se povratka u Srbiju tiče? Da li se svi vode onom kao studirao sam u inostranstvu, zašto bih se vratio sada ovde da radim? Naravno, postoji veliki broj studenata koji bi hteo da se vrati, ali se ne usuđuje zbog nedostatka odgovarajućih kontakata, nisu dovoljno povezani sa privatnim firmama, sa državnim institucijama, sa civilnim sektorom i iz tog razloga se plaše povratka misleći da neće naći odgovarajuće radno mesto. Mi naravno sa ovim projektom pod nazivom Possibility pokušavamo da pomognemo njima, da ih povežemo sa našim, da kažemo, i privatnim firmama i sa javnim sektorom, civilnim sektorom i da ih na taj način ohrabrimo da se vrate u Srbiju zato što verujemo, a i znamo da ima dosta njih koji zapravo žele da žive u Srbiji. I ono što sam još hteo da dodam, organizacija se bavi naravno savjetovanjem pri odlasku, umrežavanjem naših studenata u inostranstvu,
ali sada smo stavili fokus na povratak tih studenata i to su, da kažemo, tri stuba naše organizacije i time se mi zapravo i bavimo. Iz tog razloga, jel te, i želimo da ih vratimo, zato smo i pokrenuli taj projekat pod nazivom Possibility. Da kažemo, koje firme su podržale vaš projekat? Neke od firmi su Microsoft, recimo KPMG. Imamo tu manje porodične firme koje su u razvoju, recimo imamo firme iz Novog Sada, iz Beograda, firme također iz Šapca, Prahova, tako da smo se potrudili da se nekako proširimo po Srbiji. Recimo, imamo mnogo firmi iz oblasti IT-a, s obzirom da je ta grana koja se trenutno najviše razvija i posao je tu prosto najpotrebniji. Tako da, to je to. Pored IT-a, koje su još oblasti zastupljene? Imamo marketing. Iz oblasti marketinga imamo firmu M2C. Imamo oblasti iz mašinstva, elektroindustrije. Iz te industrije imamo firmu Elixir Group. Imamo iz oblasti HR-a firmu poput Road HR. Također tu je Manpower Group i tako dalje. Svakako brojne firme su u pitanju. A da li postoje neki uslovi ili mogu svi da se prijave i da obavljaju ovu praksu? Uslovi su da su to prosto studenti koji se školuju van, u inostranstvu. Što se tiče ograničenja, toga nema. Znači, primamo studente koji su na osnovnim studijama kao i na masteru i na doktorskim studijama. Tu su mahom studenti koji su na završnim godinama i prijave su od recimo onih koji se školuju u Evropi, ali također i u Americi i Kini. I kako je do sada interesovanje kod studenata? Što se povratka tiče i saradnje sa našim firmama? Slobodno odgovori. Možeš li ti? Važno. Interesovanje je naravno veliko. Studentima je drago što postoji, da kažem, jedna organizacija koja želi da ih vrati u Srbiju, u zemlju maticu. Tako da, ok, ovo je prva godina kako se realizuje projekat. Imamo tih 25 stručnih praksi i popunit ćemo naravno sva ta mesta. Naravno, sljedeće godine ćemo pokušati da proširimo to i na druge sektore, druge oblasti. Kontaktirat ćemo naravno i institucije iz javnog sektora, iz civilnog sektora, tako da ćemo gledati da budemo što raznovrsniji i da damo studentima naravno što veći izbor. Znači, gledat ćemo da nađemo i prakse za studente koji završavaju prirodne nauke, kao što su fizika, medicina, biologija itd. I naravno ne sumnjamo u njihovu nameru da će se vratiti u Srbiju jednog dana. Nadam se da ćemo im upravo i mi pomoći da kroz te naše prakse, kroz taj projekat, da ih barem ohrabrimo malo da se vrate u Srbiju. I to je, jel te, na neki način pokušavamo i mi da doprinesemo i da uradimo nešto lepo za ovu našu državu, pošto je ona nama dala, ok, manje više nešto lepo, tako da i mi želimo da to vratimo i znam da je većina studenata razmišlja na isti način. Svi su manje više i, da kažemo, jel te, ti patriotski nastrojeni i stvarno žele da žive ovde i da grade svoje porodice ovde. I kao što sam rekao, ok, postoji određeni broj studenata koji ne želi da se vrati, ali znam da je velika većina, a kad kažem velika većina, mislim oko 80% njih koji žele da se vrate, ali jel te, kao što sam već rekao, plaše se tog povratka. Pa kako ta velika većina da se prijavi za vaš projekat? Prijave idu putem naše Instagram stranice. Sve informacije možete dobiti tamo. Prijave idu na mail possibility381@gmail.com i
mi smo dostupni za sve dodatne informacije i sva pitanja koja studenti imaju, tako da mogu da nam pišu na Instagram i na Facebook stranici OSI-a. I za sam kraj da kažemo koji su vam neki dalji planovi. Da, naravno, sada, pošto je leto, predstoje ovaj, naši najveći događaj. Pošto sad u avgustu i julu svi studenti naravno dođu u Srbiju da obiđu svoju rodbinu i naravno naši najveći događaji su upravo u tim mesecima u julu i u avgustu, tako da ćemo 2. avgusta u Starom dvoru organizovati veliko okupljanje srpskih studenata. I hteo bih da iskoristim ovu priliku da pozovem naravno sve ovaj, koji nas slušaju. Naravno, svi su pozvani. Bitno je da studiraju inostranstvo i nam je naravno drago da se pojavi što veći broj studenata i da ovaj, naravno upoznamo inteligentne ljude koji studiraju na odličnim univerzitetima. To je naravno jedan od glavnih projekata koje već organizujemo 22 godine za redom. To je nešto što smo organizovali od 1. godine postojanja i organizovat ćemo verovatno do posljednjeg dana. To je i naš najveći događaj. Tu dolaze i visoki zvaničnici, predstavnici privatnih firmi, NGO-ova i tako dalje. I naravno bude ogroman broj srpskih studenata. Nadam se da će ove godine biti više od 300. Tako da je to nešto što planiramo uveliko i naravno počeli smo da organizujemo. Krajem godine je ta zimska oscilacija. Zimsku oscilaciju uvek organizujemo tradicionalno u Republici Srpskoj, u Banja Luci. Malo putujemo, pokušavamo i njih da integrišemo u rad organizacije. Tako da, eto, organizujemo okupljanja u Srbiji, u Republici Srpskoj, širom sveta i eto, to je to. Za kraj, koja bi bila neka vaša kratka poruka, zašto studenti da se prijave na vaš projekat, pogotovo studenti koji razmišljaju da se vrate u Srbiju? Evo, možeš dati prvo. Dobit će odličnu praksu u Srbiji i dobit će neku podlogu za povratak, kao i prosto podršku od mladih ljudi oko sebe i od svojih supervizora. Aleksandre, koja je tvoja poruka? Ja ću malo dužu poruku. Teo bih da kažem da je ta neka mobilnost koja se nudi našim studentima stvarno fenomenalna i stvarno smatram da svako od nas barem na 2 ili 3 godine treba da ode u inostranstvo, da proširi vidike i da nauči nešto novo. Neku novu kulturu, način razmišljanja, mentalitet i tako dalje. Ali nešto što nemamo u inostranstvu, to je porodica, to su ovaj, prijatelji koji razmišljaju na isti način kao mi, to je naša hrana, to su naše sve i ovaj, to nemamo jednostavno u inostranstvu i zahvaljujući ovom projektu pod broj 1 im nudimo, kao što je Anđela već rekla, odličnu mogućnost da rade stručne prakse u jako, jako poznatim svetskim multinacionalnim kompanijama i firmama i na taj način stiču M dragoceno iskustvo, M su blizu rodbine i prijatelja i M mogu da polako počnu, barem da počnu da razmišljaju o eventualnom povratku. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala. U nastavku emisije poslušajte obaveštenje o cenama i uslovima regulisanja smeštaja i ishrane u studentskim domovima i restoranima ustanove Studentski centar Beograd za jul i avgust tekuće godine. Budžetske cene smeštaja u julu primenjivale su se prvih 5 dana u mesecu, dok će se tokom avgusta primenjivati od 21. do 31. Podsećamo, za korišćenje smeštaja stanar doma dužan je da izvrši uplatu stanarine, telefonskog računa i eventualno drugih troškova. Stanarina za avgust može se platiti do 30. avgusta na blagajni doma. Budžetski studenti koji ne žele od 15. jula do 20. avgusta da zadrže svoje mesto u domu mogu da se isele, a ustanova Studentski centar Beograd će im nakon isteka navedenog perioda obezbediti slobodno mesto u nekom od domova. Studenti su dužni da se usele između 21. i 28. avgusta, a ukoliko to ne urade, ustanova Studentski centar Beograd ne garantuje da će im obezbediti mesta. Studentski restorani i popularne menze u redovnoj pretplati radili su do 5. jula.
Do 15. jula studenti mogu da koriste budžetsku cenu ishrane isključivo uz pojedinačnu potvrdu fakulteta, odnosno visoke škole, o trajanju ispitnog roka u restoranima Studentski grad i Karaburma. Dežurni restoran od 16. jula pa do 20. avgusta je restoran Studentski grad. Cene ishrane od 6. jula do 20. avgusta za studente bez potvrde su doručak 150 dinara, ručak 330, a večera 260 dinara. Studentski restorani počinju sa radom u redovnoj pretplati od 21. avgusta. Sportsko udruženje SOFA i ovog leta organizuje besplatne sportske aktivnosti za studente Univerziteta u Beogradu. Tim povodom sa nama je Jelena Dutina iz SOFE. Zdravo Jelena i dobrodošla u emisiju. SOFA predstavlja sportsko udruženje, pa kako je nastalo i sa kojim ciljem? Jeste, SOFA je sportsko udruženje koje je nastalo kao, da kažem, misija ministra Vanje Udovičića da prosto omogući svim studentima da se besplatno bave sportom. Zašto napominjemo da je besplatno nama jako bitno? Zato što zaista studenti kada dolaze na naše aktivnosti ne moraju ništa da plate, čak ni prilikom učlanjivanja u naše udruženje. Priključuju se tako što se registruju na našem sajtu sofa.rs i imaju svoj nalog i mogu da dolaze na aktivnosti. Ono što je zaista sjajno jeste što SOFA nije samo sportsko udruženje zarad sportskih aktivnosti. Kada su mladi na jednom mestu, tu dolaze do druženja, zbližavanja i nekako zajedničke motivacije da je zaista bitno baviti se sportom i sportskim aktivnostima. A šta ste pripremili za ovo leto? Šta će se sve dešavati na Adici Galiji? Pa zaista smo srećni što eto, imamo tu tradiciju sportova na Adi i kao prethodnih godina imamo lokaciju na Veslačkom klubu Beogradski univerzitet, gde na jednom mestu imamo spoj više sportova i gde mladi mogu da dolaze utorkom, četvrtkom, subotom i nedeljom od 6 do 9 popodne i da uživaju u sjajnim sportovima. Kako će izgledati sam program od 15. jula do 15. septembra? Koje sve sportove će mladi moći da obavljaju na Adi Ciganli? Kao što ste rekli, od 15. jula imamo u programu odbojku na pesku, vožnja rolera i bajseva, kao i teretanu, jogu na otvorenom. I zaista smo se potrudili da to bude adekvatan sadržaj i da svi uživaju u sportskim aktivnostima, tamo kad malo zađe sunce, pa da možemo da uživamo na otvorenom. Pored reke. Znači, mladi će moći da iznajme bicikli i rolere besplatno, u kojim to terminima? Tako je, znači sve aktivnosti na SOFADI nam traju utorkom, četvrtkom, subotom i nedeljom od 6 do 9, tako da pre toga samo trebaju da budu registrovani članovi SOFA udruženja i vidimo se na Adi. Kako je tvoje neko mišljenje, koliko se mladi danas uopšte bave sportom? Ja mislim da nam je nekako svima užurban stil života i da je jako teško izdvojiti vreme za sebe i naravno za sport, ali svi znamo da nam sport doprinosi tome da budemo zdraviji, da bolje učimo, da budemo skoncentrisaniji. Tako da bih ja definitivno preporučila svima da se baš u SOFA aktivnosti aktiviraju, pogotovo zato što su naše aktivnosti besplatne. A oni koji se ne bave sportom, da li je to neka lenjost i kako da ih podstaknemo da počnu da se bave sportom? Svakako, besplatni treninzi su jedan od načina. Pa da, baš kao što sam rekla, SOFA nisu samo sportske aktivnosti, baš zbog toga je jako dobro druženje i kad se mladi nađu na jednom mestu, baš im je to neka dodatna motivacija da se viđaju između i da taj neki duh sportski oplemenimo baš na tim aktivnostima. Tako da, pre svega da napomenem da su naše aktivnosti rekreativnog karaktera, znači mogu da igraju badminton, da igraju, kao što sam rekla, odbojku na pesku, da prosto uživaju napolju i uz SOFA drugare. A još jednom da napomenemo kako mladi mogu da se prijave za ove aktivnosti. Za ove aktivnosti mogu se prijaviti na našem web sajtu www.sofa.rs, da se prvo registruju i na našem sajtu su uvek ažurne informacije o svim SOFA aktivnostima. Pored Beograda imamo aktivnosti i u Subotici, Kragujevcu, Nišu i naravno uvek neka prate naše društvene mreže zato što uvek od jeseni imamo i velike turnire i svašta nešto novo se sprema, tako da budite u SOFA.
pored Sofade sprovoditi druge aktivnosti u Zavodu za sport i medicinu sporta, a tu je takođe i 11. april koji je kod nas tu u komšiluku. Pretpostavljam da je besplatno plivanje za mlade. Jeste, zaista je sjajna lokacija za vaše gledaoce, zato što je jako blizu. Ja bih zaista sada evo pozvala sve zainteresovane da dođu i da posete naše aktivnosti. Na 11. aprilu imamo trenutno plivanje, ali nekako moram da kažem i da slušamo želje studenata. Naprimjer, ako su zainteresovani za neke vođene sportove ili jogu ili neke grupne sportove kao što su basket, odbojka, uvek izlazimo u susret, tako da eto, još jednom bih pozvala sve da dođe na 11. april. A da li je potrebno da studenti, ukoliko žele da odu na plivanje, ponesu indeks sa sobom? Nije potrebno. Znači, potrebno da su registrovani na našem SOFA sajtu i da zapamte svoj SOFA ID pri registraciji. A koji su vam neki dalji planovi? Pa evo, leto je već uveliko krenulo, radujemo se otvaranju Sofade i definitivno se nadamo lepom vremenu i uživanju na Adi, a definitivno već su pripreme u toku za jesenje aktivnosti, tako da pripremamo vam svašta novo, nove aktivnosti i nove gradove, naravno da se i ostali studenti širom Srbije zabavljaju i uživaju Sofa aktivnosti. Naravno, još jednom samo da kažemo kako svi mogu detaljnije da se informišu o vašim aktivnostima. O Sofa aktivnostima možete potražiti nas na društvenim mrežama kao i na našem web sajtu www.sofa.rs. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Hvala vam. Sada ćemo pogledati jednu anketu koju je uradila koleginica Marina Bilinac. Ona je razgovarala sa studentima o tome kako će provesti leto, pa da poslušamo odgovore. Na većini fakulteta konačno je došla do kraja ispitnog roka. Neki studenti su već osigurali budžet za narednu godinu, a neki će morati tokom celog leta dobro da zagreju stolicu. Pauza i odmor svima će dobro doći, a mi smo pitali stanare studentskog grada kako će provesti leto i odmor od ispita. Ćao! Da li ste isplanirali ovogodišnje letovanje? Kako ćete se odmoriti? Ne, radim. Radiš? Neko da. More, planina, nešto? Ne, nemam odmor do zime. Leto ću da provedem veoma radno. Na praksi, ići ću na more, to mi je najbitnije. Gde ćeš ići na more? Pa, za početak Herceg Novi, a u drugoj polovini septembra Maroko. Pa nismo ništa isplanirali. Baš ništa, nikakvi festivali, letnje prakse, more? Ne, trenutno ništa. Pa da, još je rok. Još uvek traje rok? Da. Neću odmoriti, radit ću ovdje u Beogradu, neću ići kući i to je to. Nemam ništa u planu, više drugo. Možda odem na neki odmor krajem augusta i to je to. Pa se opet dolaze ispiti u septembru i tako. U Grčku. U Kavalu. Kući odmah se beru maline. To je to. Možda malo neko more, to je to. Pa nisam baš planirala ništa, ali vidjet ću to. Tek pravim planove. Pa spremajući ispite koje nisam položio, nažalost. Samo to, ništa more, planira pa, neka. Pa znate kako, planirao sam ali recimo ne znam da ću tići Pa ne pravimo planove, ali idemo svugdje, tako da najviše ovi festivali po Srbiji. Ima sad danas počinje ulaz festival, ali ima dosta i regata i bir festivala, tako da snaćemo se ovdje. Neka letnja praksa, festivali? Da, zapravo idem u letnju školu danskog u Dansku, pošto studiram danski, jel? I kao i onda se posle vraćam i onda učim za ono, septembrski rok, tako. Ništa ne, za sad ne. Možda posle septembra, trenutno ne. Ne, nisam ništa slično. Ne, ove godine, već sam bio na praksi. Ništa, samo učenje. Da. Što se tiče ispita, sve položeno? Jeste, sve sam očistio, sam četvrtu godinu, upravo sam dobio dvokrevetnu sobu da se zapravim upravnici. Odlično je sve, prvi blok je najbolji, to da odmah naglasim, 1G i 1F. Čistačica je najbolja naša na prvom spratu. Kao što smo čuli, većina studenata ovo leto provešće uživajući. A mi vam predlažemo da posetite neke od festivala, bazena ili drugih kupališta. Za Radio Televiziju Studentski grad, Marina Bilinac.
Nedavno smo pričali o sportskim aktivnostima koje se sprovode na otvorenom. U anketi su mnogi studenti rekli da će ići na more. Ono što je svima bitno je to kako će nas vreme pratiti tokom ovog leta. O tome u narednim minutima razgovaram sa meteorologom Đorđem Đurićem. Zdravo, Đorđe, i dobrodošao. Bolje te našao. Nalazimo se na Markovim klupicama, kao što vidiš, pa da li te to podsjeća na studentske dane i studiranje? Pa tako, kao da je bilo pre juče, a ne pre 7 godina. Hajde da se vratimo na temu, pa kako nas vreme očekuje do kraja jula? Pa evo da kažem, danas uživamo u jako lepom danu, temperatura je ispod proseka za ovo doba godine, ali je sasvim prijatno, nadam se da svima prija nakon onih kiša i velike vlažnosti vazduha i dosta visokih temperatura. Što se tiče ostatka jula, znači očekuje se sad u narednom periodu nešto nestabilnije vreme, još sutra će biti, odnosno tokom petka, biti povremeno sunčanih i oblačnih intervala, ali već za vikend stiže novo naoblačenje sa severozapada, tako da će u subotu posle podne uveče kiša padati u većem delu Srbije i u Beogradu i očekuju se lokalni pljuskovi sa grmljenom i takva situacija bi se zadržala i tokom nedelje i početkom naredne sedmice. U subotu ćemo imati nešto više temperature, otprilike negde 25-27 stepeni, da bi potom u nedelju usledio pad, a potom od ponedeljka ponovo manji porast, ali ono što je najbitnije je da u narednih 10 dana nema na vidiku tropskih talasa. Dakle, temperatura će uglavnom ostati ispod 30 stepeni. A kada nam se vraća leto i tropski talasi? Poboljšanje vremena, u smislu stabilizacije vremena duže, očekuje se prema kraju sljedeće sedmice, dakle drugoj polovini naredne sedmice. Ni tada ne treba isključiti pojavu lokalnog pljuska negdje četvrtak i petak, ali onda nakon toga slijedi duža stabilizacija vremena u vidu sunčanog, toplog vremena. Kada kažem toplo, mislim na temperature od oko 30 stepeni, da leto liči na pravo leto. Ne samo, mislim sad je trenutno samo kalendarski leto, da, ali ne po temperaturama. Baš tako. Da li je rano govoriti o avgustu i temperaturama u avgustu, kako vam nas avgust? Pa dosta je rano, da, ne treba. Mislim, prognoze su najsigurnije 7 do 10 dana, nakon toga njihova pouzdanost opada, ali ono što je najbitnije, ne bi trebao da se ponovi onaj scenario od pre mjesec dana. Iza nas je dosta kišovit jun, bilo je ozbiljnih padavina i vi ovdje ste imali da velikih problema. Tokom tih dana je u svega nekoliko sati palo i preko 50-60 litra kiše po kvadratnom metru kada je reč o Novom Beogradu, što je količina padavina koja se izruči maltene za mjesec dana. Zato je i došlo do velikih poplava, bujica i velikih problema. Dakle, poplava neće biti. Ne treba očekivati, bar u narednom periodu. Ono što je najveći problem kod tih padavina, mislim, one se mogu sa sigurnošću prognozirati danima unapred, ali sama tačna lokacija svega nekoliko sati ranije, čak nekad i nekoliko minuta ranije, jer su jako lokalnog karaktera, tako da dok smo imali, na primjer, u Borči 100 litra kiše po kvadratnom metru, na Novom Beogradu je palo 50, a na južnom obodu Beograda nije bilo ni kapi kiše. Završeni su ispitni rokovi, dosta mladih želi da putuje i da ode na more, na neki odmor. Videli smo da je na Halkidikiju, nažalost, bilo nezapamćeno nevreme i dosta nastradalih. Pa kakvo vreme će biti do kraja ovog leta, odnosno jula u Grčkoj i da li ima nekih opasnosti? Da, ja bih samo spomenuo, dakle, da je taj deo Grčke bio pod uticajem snažnog ciklona koji je doneo nezapamćene oluje. Nažalost, bilo je ljudskih žrtava. Ono što je najbitnije sada da se situacija polako stabilizuje, da je ta oblačnost iščezla, tako da treba očekivati možda još tokom vikenda po koji lokalni pljusak sa grmljavinom, nema opasnosti od novih oluja i ono što je najbitnije da bi ostatak jula protekao u znaku sunčanog, toplog vremena sa temperaturama preko 30 stepeni. A kakva će situacija biti u Crnoj Gori? Također u Crnoj Gori, tamo je bila nešto bolja situacija kada su u pitanju vremenske nepogode. Ipak je juče, tokom jučerašnjeg dana, grad padao u Herceg Novom, bilo je manjih problema i u Ulcinju. Također u Crnoj Gori došlo do stabilizacije vremena. Temperature sada nisu baš onako na koje smo mi navikli kada letujemo. Dakle, tamo je osvežilo, ali nakon ovog vikenda kada može biti još pokog pljuska s grmljavinom, treba očekivati, znači, od sljedeće sedmice i na Crnogorskom primorju sunčno i pravo letnje vreme s temperaturom preko 30 stepeni. Divno. Malo pre smo govorili o grmljavini i nevremenu, pa koliko je sigurno da mladi nose telefone sa sobom tokom grmljavina? Znamo svi da se, nažalost, ne odvajamo od njih i da li je potrebno da se isključe aparati tokom
Pa ono što je najbitnije, kada se nalazimo van objekata, znači ne bi bilo bi poželjno da se sklonimo, dakle da ne budemo na otvorenom, zato što postoji tada velika opasnost od udara groma. Treba izbjegavati ne samo mobilne uređaje, na primjer čak ako se nalazimo u zatvorenom objektu, ne treba pričati fiksnim telefonom, voda je dobar provodnik toplote, tako da treba se udaljiti i od vode, a ono što je najbolje da se tokom tih grmljenskih dana, dakle u tim trenucima, ne nalazimo na otvorenom prostoru, ukoliko se nađemo, da to ne bude pored vode, nikako ispod jednog drveta, već da potražimo neku šumicu, znači da uđemo malo dublje unutar šume kako bismo smanjili mogućnost udara groma. Što se zaštite od sunca? Izvini, samo molim te, rekao bih da to su jako retke pojave. Ipak godišnje u Srbiji u prosjeku nastrada oko 10 osoba, ali srećom to su jako, jako retke pojave, tako da ipak, mislim, oprez je potreban tokom tih dana. Da, svakako. Što se tiče ove zaštite od sunca, da kažemo koliko je zapravo potrebno mazati se tokom leta i koliko su UV zraci zapravo... Da, nalazimo se dakle u tom periodu, znači ne samo tokom jula, već od kraja aprila do septembra vrednosti UV zračenja su dosta visoke. Tokom ovih letnjih dana prelaze 7-8, mogu dostići u brdsko-planinskim predelima i na moru i vrednosti do 10, što su ekstremno visoke vrednosti, i tada u tim delovima dana ne treba se izlagati suncu duže od 15 minuta ukoliko ne koristimo neku adekvatnu zaštitu u vidu, mislim, to su za oči naočare ili neke kreme sa visokim faktorom kada je koža u pitanju. A kako je najbolje rasladiti se? Koji bi neki savjet bio za studente koji ostaju u studenjaku, a nemaju klimu u svojim sobama? Pa evo, blizu je bazen 11. april, tako da mogu tamo potražiti spas tokom onih vrućih dana, također neka šetnja, trčanje, pogotovo da, mislim, sunce je izvor života, jako je zdravo po sve nas i zato ga treba koristiti, mislim, njegove zrake, onim ranim jutarnjim časovima ili kasnije posle podne kada nema opasnosti od visokih vrednosti UV zračenja. Da rezimiramo još jednom, kako nas vreme očekuje? Dakle, pred nama je par dana sa nestabilnim vremenom u vidu pljuskova sa grmljavinom. Temperature će biti i dalje u narednih 7 do 10 dana, malo ispod proseka za ovo doba godine, a ono pravo leto vraća nam se negde oko 20. jula i od tada ćemo uživati u pravim letnjim temperaturama, čije su vrednosti oko 30 stepeni. Hvala ti puno na ovom stranju. Hvala tebi na pozivu. Stigli smo do kraja, a ujedno ste gledali posljednju epizodu emisije Aktuelno, ali samo za ovu sezonu. Od septembra se ponovo družimo sa vama. Hvala vam što nas gledate, a ekipa koja priprema i realizuje emisiju želi vam da se lepo odmorite tokom leta i da uživate. Doviđenja!